Imam zadatak za tebe. Vratio se u Srbiju. Penzionisan sam, nisam više u službi. Ja ne ubijam više. A jeli, Šećeru, jel penzioneri nose pištolj? Vojska ili policija? Odakle nabavljate jedri? Ukrajina, Afrika, mrtvih koliko hoćete. Danas vam pozdrav od starog poznanika. Nudi život za život. Ubili ste mi ženu! I šta ćemo sad? Da čekamo da umre ili da ga skinem? Nisam znao da te zanimaju zatvoreni slučajevi. Nema i. Ubiću ga. Dao mi je 2 dana. Ja mu verujem. 1 dan je prošao. Priča se da ste krenuli jedan od drugog. Treba će mi jedno par devojaka, ali da znaju da kadriraju. Da računam na tebe. Apsolimo. Odakle fotografije, bre? Slušaj, ti. Moj gazda je najgori kad je pritisnut. Što ga nisi ubio kad si imao priliku? A gde je tu onda zabava? Halo, Imate zeleno svetlo. biblioteka u 12.